Napred, uđite samo, vodim emisiju, ne mogu da ustajem. Otvoreno je. Dobro veče. O, ne. Ispred opštinskog odbora Novi Beograd pozorišne predstave Amateri. Aha, izvolite. Pa, da li ste upoznati sa akterima i sižeom naše predstave? Pa, šta je bre ovo danas, ljudi? Malo pre me zove neka lažna Bojana, sad mi vi na vrata dolazite, o čemu je reč? Gospodine, nemojte da vičete. Ma daj bre, nemojte. Udarili ste me otvorenom šakom u predelu lica, je li to demokratija? Molim? Šta? Evo, udarili ste me ponovo. Imam podliv, evo, i ovdje... I koleginicu napadate. Koju koleginicu? Izvinite, ste vi malo... Nju! Sram vas bilo! Duplo teži od nje, udarate mladu osobu, damu jednu. Sad ću ja da zovem policiju. More marš bre napolje bre. Šta? Znamo gde stanujete, naći ćemo vas. Ma ida si bre, vezi. Doći ćete vi meni u pozorište, vidjet ćete. Ma marš bre napolje bre, Jehovini se docije bre. Vidjet ćete. Bežde, bežde. Sramotno, šta se radi? S kojim pravom u studio neko ti ulazi?